Jel ih vidim ovdje ili... Ok, nema ih ovdje. A ovdje... 39. Da li je dovoljno 39? Možda nije dovoljno. A šta ona će napraviti zid? Da, kao na... kao u prethodnom onom serveru što smo preigrali. Sjećaš se kako sam imao onom? Ne. Kako se ne sjećaš kako smo izgradili bili? Sad ću ti pokažem. Čekaj, gdje mi je konj? Bukvalno otišao gore, ne? Čekaj, je li ovo... moj konj je ovdje bio. Nije. Bukvalno nemam pojma gdje mi je konj. Otišao nas prati, izgleda. Bro. Da, bukvalno gore nas prati. Gdje mi je konj? Ne to. Ovako. Ovako. Znaš sad, sjećaš se. Aha. Može tako. Gdje je onako, da. Dobro. Pa ćemo i ovdje. To da im napravimo, da im damo vazduha, da dišu. E onda ću dogradim i tamo. Sjećaš kako su se svađali ona dvojica? Koje? Kad smo igrali. Ne. Tvoji drugovi. Aha, da. Pale kuće. Šta? Kažem, pale kuće. Da. I hoće se bio, pa onda otišli igrali valjda pes, ili šta se već radi. Joj, naravno na drugoj strani, naravno šta, pići su unutra, ovo je s polja. Koliko imam? 22. Valjda neće biti dovoljno, ali da vidimo. Valjda neće biti dovoljno. Da. 1, 2, 3. Okej, možda zapravo jeste dovoljno. Možda čak ostane i višk. Dobro. Ovdje može da ostane kao prozor ovako. A kao da je prozor, to šta? Ovdje viš kao prozor. Wow. Ovdje može prozor. Na zdravlje. Hvala. Ajde, tu će ovdje prozor i bit će i ovdje prozor. Šta će im prozor izatrpao i to ne sam? Ne, lepo izgleda ovako. Ne. Da. Ne. Ovako baš cool izgleda. Ne. Dobro, i onda... ovdje. A šta predstavlja ovo, Dušo? Šta? Pa ovdje negdje ima ove zemlje, negdje ima neki... Creeper iza leđa, Creeper iza leđa! Jao, jesi ga vidjela sad tek? Da! Creeper iza leđa. Da, kako ja nisi vidjela pre nego što mi je prišao iza leđa. Pa nisam vidjela. A šta reče, otkud ovaj gravel ovdje i sve ovo, šta je ovo? To sam ja ređa. A što tako to stoji tu? Viš kako lepo. Moj? Viš kako je lepo! Šta lepo, nasumice gravel na tri mjesta. A da, kao istrljeno. Ne, nije lepo to tako. Ne živre, ne znaš ništa. Pa pogledaj kako izlače, nije lepo. Jeste lepo, kako da... Šta je lepo, tri nasumična gravela negdje, aj putić da je bar, ali nije ni putić, nego tri nasumična gravela. Ti nemaš osjećaj. Kako osjećaj, ljubavio su tri nasumična gravela. Ne. Ej! Šta? I gledaj, ovaj, tačno sam imao dovoljno, tačno dovoljno s ovim ovdje sad. Uzmi ovo. Uzmi. E, a daj, imaš ogradice ti, ovaj, vratanca, ne? Jok. Okej, ajde čekaj da dovedemo konje prvo, pa onda da stavimo vrata. Zašto stoji ovdje ovako rupe? Brate, oni će ovdje da izlaze, nema... Kako da izađu? Nema pojma da oni izađu odatle, veruj mi. Ne verujem ti! A u svom slučaju vezat ćemo ih, tako da neće izaći, sigurno. Ja, a sad nema slobodu, ja. Pa ne, imao je slobodu dok ga nisam zarobio tu. Okej, ma gdje da izađu kroz trupu, nema pojma, onako sad ćemo ih vežemo tu, ajde. Da donesem, gdje ti je reč, ima još jedan lead onaj u... Da, u čestu. U kom? Pa nađi. Evo ga. Jesi ti tvog vezala? I ovdje će da im ulaze zombi, creeperi. Pa kako da im uđu, ne mogu da uđu. Pa zamisli, uđe neko i mi moramo kao da ih ubijemo i ubijemo svog konja, nema ne za... Ali neće ući, neće ući. Jooo! Stavi vrata ovdje. Aš neću da moj konj bude zajedno s tvojim, pomeri ga ovdje. Ne, samo ti ne izmišljaj, ovako ovdje stoje da im ne padake, ljubavi. A. Nemoj. Onda će stoji. Zašto tu? Da ne budu zajedno. Ali što?
Pa ne vole se. Joj. Pazi, creeper, creeper. Jo, I, vidi ima, imaš sreće što je pojurio mene. Mogu je pući ubiti tvoj konja tu. Jel, kad bi ti znala kako bi meni to bilo smiješno, kad bi creeper puka i ubio tvoj konja. Joj, pa znaš šta. Monstrum. Pa razno što je smiješno više. Pa kada bi creeper puk ubio tvoj konj. Kad bi? Nemoj da mi diraš to! Ali ružno je mnogo. Veš, ajde. Ajde da primo putić neki ili nešto, ne nasumice na dva mjesta stoji. Ne diraj mi to više! Ali tu neće trava da poraste. Pa super. Dobro, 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 de. Ćeš da zatvoriš ove konje? Šta da radim? Da ih zatvoriš. A nemam ovaj... E, ako drugom jamu kopa, samo nju upada. Nemam ovaj, kako se zove... Sad ću ih ubijem, čas posla. Nemam ja vratanca, kod tebe su vrata. Aha. Će, evo te, gledaj, trojica nad mene. Samo se pojaviš. To si poslala tvoje, jel, plaćenike, me ubiju. Gdje su ti vrata ovaj? Ne znam. Treba je malo hrane, čekaj ubijem koju krav. Creeper! Ubio jednu kravu, ne budeš ti ubila. Zaklala bih te, ej! Što da, ako ubijem jednu kravu? Ne sam da ubijem ni jednu, jel? Nema ja. I to neću čak ni da pokupim meso, nego ću da ostavim. I večera spavaš gore. Ćeš mi premestiš krev. Juj, boš. Aj, počisti ovo, ovo smeće ovdje iz kuće. Aha, počisti. Ili spavaj. Idi spavaj! Ne diraj me, idi spavaj! Joj! Joj bože, uh! Moj. Znaš da si poremetila spawn. E, ajde, pošto ja vidim da ti remetiš taj spawn, da stavim spawn da bude ovdje set spawn. Okej, možda i to ne radi tako, možda samo... Spawn point. Okej, ne znam, ne znam kako se setuje spawn. Mislim da postoji neka komandica za to, ali ne znam, još vidjet ću. Pošto, to je tipa ono, bukvalno jedina još komanda koju ću koristim, osim ono kad baš krene kiša na početku snimanja ili nešto to da isključimo. Ali valjalo bi da znam još i tu recimo, da namestim spawn. Okej, jesi ispeklo to da obojimo? Aha. Znam ovaj light blue. I da uzmem ovo. Imamo li... Luka, čuti bre! Čekaj, da iskoristim koliko ovog bowmila da napravim. Da napravim tači bowmil. Aj, napravio sam, pa ću da ga obojim. Dobojim lako sa zvom. Da. Šta, brat je ušao? Brat. Brat. Znaš koliko sam boje napravio? Mnogo. Dva steka i još pet. Gdje je hardened? Gdje ga hardened? Gdje imaš još hard... Aha, evo ga ovdje. E, super, sad ću sve ovo dobojim. U stvari, neću sve dobojim. Ne znam da li nam treba... sve. Obojit ću jedan stack za sad, pa ću da obojim ostatak kako bude trebalo. Napravi kapicu ovdje. Kako kapicu, za šta? Za šta, za konje. A imala si ti kapicu? Nisam imala, odakle mi kapica napravi. Dobre, evo ti ova, pa napravi čas dok ja gore. Ne, napravi kapicu. Dok ja gore ređam. Napravit ćeš kapić. Gledaj mi je krevec, tako. To ćeš da spavaš. Još si pao, jao, što mi drago. Skočio sam, nisam pao, sam skočio. Pao sam. Postoji razlika između pasti i skočiti. Ne. Okej. Juj, ja sam pao, slučaj.
Oćeš. Šipak. Še ti pobijam kraja. Bravo! Pa je sad kad te pogodi... Te pogodila? Ne. Za malo. Imao sam te u šaci, gađa sam preko kuće. Što razbijaš prozore, šta radiš to? Moj? Umreću, umreću, umreću! Pa onda me nemoj gađati više, ovo ću ja da umrem. Umreću ja, umreću ja! Umri! A, kakav je ono zvuk bio, ja ću morati ono možda da isečem, sramota me. Sjeći, bmk. Zvuk, to sam ja. Gde su prozore, sad radi mi prozore ovde. Gde su prozore, čekaj, evo tih prozore, evo ih, evo ih, evo ih. Bili kod mene. Jel da? Aha. Okej, moram napravimo neku arenu da se bijemo kako god nam par na pamet. Jao, jao, kako? Da ne rušimo kuću bez veze. Okej, koliko ovo je 1, 2, 3, 4, da, treba se obiđe još jedan gore. E da, onaj gore će biti druge boje, tako da, okej. Ajde da smislimo koje boje će da bude... Vidiš ovo? Dođe više ovo, dušo, dođe dole. Dođe vamo ispred. Evo, vidiš kako ovo pet ovih visoko, ono što si rekla bila sama. Ovaj peti gore će da bude druge neke boje, pa će i peti gore ovih plavih da bude druge boje. Ali ajde odredimo sad koje će boje da bude, pa da obojim da sad napravim to. Ma neće od kleja. A neće ovdje... Ajde da bude chiseled ovaj. Može chiseled. Kako nekako stoji. Ajde, napravi dosta chiseleda. Čekaj da vidim kako stoji. Kako se ošte pravi chiseled, od čega ga praviš? Od bricks slabova. Aha, okej. Ovako, lepo. Daj. Pa okej izgleda, vajda. Mislim šta znam, ne znam, ovako sad jedan blok stoji, otko znam. Ali onda bi valjalo i gore isto da stoji chiseled, na vrhu. Pa hoće. E, hoćemo li da pravimo, ups, hoćemo li da pravimo, ono, krov, baš krov sa... Ono, krov ili... Da. Važi. Pitam da li će bude ono kao na prethodnom serveru ili... Znaš kako je na prethodnom bio, ono samo... Ne. Pa ogradica gore i... Nije imao ono crep kao. Evo. Još malo pa sam iskopao sve ovde. Jel imaš dovoljno dobit ćeš? Nema mi cobblestone. A ićemo malo da kopamo pa ćemo skupiti. Treba mi, nema više da pravim. Aj čekaj, iskopam ovo pa ćemo da idemo malo da skupimo, treba nam i uglja. Ajde, skupi ovo žuto. Ma neko ostane to žuto gore, spašće kad budemo ubacivali blokove pa ćemo... A skupi ga. Pa kako sad da ga skupim? Pa prođeš sa njim. Aha, misliš nova, šta ćemo s ovim gore što je ostalo na... Pa padne. Evo ti dođi. A ja ću sad napravim par krugova dok ti rećeš. Još nisi stavila vrata ovaj za konj. Pa nisam zašto ću ti da ih napraviš. Joj, ajde, napravit ću ih. Štapići valjda s polja, a unutra ovo. Jest. U jednom dubu odem isprve. Evo ga. Koja baklja. Jedna tu. Jedna ovde. Jedna ovde. Ovdje, može i ovdje na prozore, i tu, i ovdje, to. Eto ti gađaš duše, ne možeš ti mene da poboljiš. A što me gađaš? Hahahaha.
Posle igramo Bridges. Važi. I to znaš s kim. Važi, važi. Ajde, ređan, daj meni pola da ređan s druge strane, pa da se sretim. Odakle mi pola? A nemaš više. Pa nemam. Sad bi valjalo da pokupim ovo dok ne nestane ovo gore, samo ne znam kako ćemo. Da li, ajde dođi ovdje čas, dođi. Dakle. Ili ajde popni se gore na sprat, vidi da li ćeš sa unutrašnje strane moći da ih pokupiš. Što ja da skupljam? Samo probaj, samo priđi tu da vidim da će da ga pokupi tako sa unutrašnje strane. Hoće. Moj? Hoće! Pa ja ne vidim da skupljaš išta. Skupila sam samo ovdje gdje nema ništa, oh my god. No, nije ni bitno ako ostane, mislim, nije strašno. Skupi. A ne mogu, moram da ređam zemlju gore, ja se penjam, mrzim. A, da, skupi. Ma jok. Joj. Čekaj, ostavim to, i ovo, i ovo, i ovo, i ovo. I ovo, i to, i to, tako. Koliko snimamo već? No, nema još uvijek sat vremena, ali tu negdje. Da. 40 minuta možda.